teško je to riječno pisat. Strašna dva poraza, strašna. Ova igra za Salzburg ili? Užasna dva poraza. Kako iritantno, majko dra. Da, da, samo na draftove. Žinola. Kad korist shot cancel u kaznenu, kad ti je ispred odbrambeni, onda će to on ispast. U kaznenom uglavnom. Zagrace. A jebote Marquinhos. Jes mi žao tog zadnjeg po... E, jesam sada ovica da... Već sad ovo... Jeboti o mater! Nešta, ovo ću mi izgubiti, to će biti zadnja... Kakav game breaker je ovaj Messi, game changer, znači... Bravo nijakat. Bravo nijakat. A evo Marino. Ne znam šta bi trekao. Faul! Ja, sudija, faul, brate mili, faul. Žinola, kakav reversal last. Vidio sam da se Dembele oženio, to sam vidio. Isus te ne...
što je svijet mali, što bi rekao naš narod. Što je svijet mali. No, nisam dobio ništa novčano, ja sam tamo išao na... Dobio sam trofej, dobio sam joystick njihov customizovani, dobio sam... Ne znam, dresa dva, to jest majicu i dres, dobio sam... Ne znam, puno onih goodiesa, što bi se reklo. Ali nije se tamo išlo zbog para, što bi se... Što rekao naš narod. Ja igram za Osijek. Ovo će biti jako komplikovano iznijeti loptu. Znaš. Gdje mi je taj joystick, evo ga ovdje pored mene. Još jedna utakmica, može burna. Ma dajte! Hajde, dobro, neki offside. Vidio, ovo još presjećam sa Ginolom. I ono mu se odbije. Blokira njakate! Ma ne, nisu ovo igrati siguran. Pa, realno dobro sam rekao, 4-0 na 4-0 sam možda siguran. I to zavisi protiv koga igraš. Ale, to je recimo da je 4-0. 5-0 je recimo 100% siguran rezultat. Doduše, znate da je naš veliki prijatelj, velika legenda, Luciano Baučić uspio izgubiti prednost od 5-0. Mislim da mi je rekao da je uspio izgubiti prednost od 5-0, ali nisam siguran. Ali mislim da jest. Realno nisi siguran teoretski nikad. Ali relativno siguran može biti eto na 4-0. 3-0 se može vrat, 2-0 da ne govorim. 4-0 jebi ga jebeno baš za vrat. 4-0, eto, to je baš jebeno. Koliko je teško iznijeti loptu. Kako me pročitao da ću gore. Bravo, Klosterman. Aj, pasa kriminalnoga Klostermana. Ne. Fekir. Da trebam izmjene, ne mogu bježat mu više. Ne znam je li moja ili njegova. Let's go boys.
Neću da se kurčim, ali dva pro igrača su mi kvitala ovu vikend ligu. Neću da se kurčim, ali dva pro igrača su mi kvitala ovaj vikend. Ali neću da se kurčim. To je bio 556. na svijetu u prvoj sezoni, 652. u drugoj sezoni. Ovo je FIFA 21, 20, 19. Club winner SL Benfica, ne znam, da je viš ovo što je bio prvi Frankfurt ovom turniru, tu sam bio i ja, što bi se reklo. Top 16 FGS 1, bla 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 bla, uglavnom igrač je sa Red Bull Salzburg i Sports. A ovo šta pričaš ti? Pa jesi mi rekao ti da si jednom izgubio 5-0 prednost? To se nešto sjećam da sam pričao, ili 4-0, nešto od tu dvoje znam da sam pričao.